Lovro, prvi poraz, nažalost, u Evropi. Evo, Danci su uspjeli uzvratiti za onaj težak poraz u Našicama, ali mislim da smo odigrali jednu junačku utakmicu. Da, ne znam, šteta, stvarno šteta. Čak smo imali na kraju priliku možda da uspijemo, možda nerešeno odigrati ili možda čak i pobijediti utakmicu, ali ne znam, dosta toga. I te roze koje su nas sad ovaj tjedan i pola nas je tu imalo dobro lan s ozljedama, da niko ni ne zna, tako da mislim da smo sa svim time odigrali dobru utakmicu i na kraju ovoga, nažalost, izgubili, ali mislim da je bilo dobro stvari danas, ali Skene sam igrao fantastično. Ovoga, mi smo znali odmah u Našicama da to nije realan rezultat koji se nije odigrali tamo s njima. Bilo se danas njihova snaga, stvarno se jedna ozbiljna ekipa i jako dobra. A mi smo mogli bolje, pravi smo dobro. I ti si se patio, evo, kako je rame? Pa rame, okej, okay, ne znam. Čak nije bio možda ni plan da igram, ali evo, puno nas, kažem, ta viroza srednja od Bakića i Bokija. Nažalost, mi smo bili danas nekako svi na pola i šteti, bit će bolje.